razloga je nedavno Akriv psihologa i pedagoga izašao sa jednim saopštenjem gde su uputili zahteve nadležnim ustanovama i institucijama za poboljšanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja u našim školama i promenu položaja pedagoga i psihologa u sistemu. Ne može da nam bude važniji nikakav nacionalni stadion od kvaliteta obrazovanja naše dece, niti mogu da budu veće investicije u druge resore u odnosu na resor obrazovanja toliko neproporcionalno veće. Vidjet ćemo posle i da je zapravo to odvajanje za obrazovanje u Srbiji manje nego u bilo kojoj evropskoj zemlji, procentualno gledano. Recimo, u jednoj tehničkoj školi u Beogradu na 2000 učenika imamo jednog psihologa. To znači da kad bi taj psiholog radio samo sa učenicima, a svakako da ne radi samo to, nego ima brojne druge poslove, on nedeljno ima 5 minuta po učeniku, ako ništa drugo ne radi. Time je njihov posao na neki način zapravo obesmišljen, složite se verovatno sa mnom. Dakle, u saopštenju ovog aktiva pedagoga i psihologa navodi se da je nezadovoljstvo pedagoga i psihologa stanjem u školskom obrazovanju i sopstvenim položajem u školi i u društvu prisutno već duži vremenski period, a nakon ovih groznih majskih događaja je njihova ogorčenost porasla. Prevelika su očekivanja i pritisak koji se osjećaju, kao i uslovi u kojima rade, očigledno su ih podstakli da dignu svoj glas i da se bore. Se dešava sa ljudima koji se zapravo učlane u stranku, a da to nisu učinili svojom voljom, nego su zapravo bili prinuđeni zato što su želeli da rade i da dobiju svoje parče hleba, jer su se za to i školovali, tako za tu nastavničku profesiju. Razmišljala sam o tome kakvi su psihološki efekti tog učlanjenja, zato što postoji i to, ta tema šta se događa sa čovekom koji je pristupio jednoj organizaciji, u njoj ostao tokom više godina, zato što je morao ili je bio ucenjen ili kako to već ide, nije imao izbora, šta se događa. Takav čovek vremenom mora nekako sam sebi da se opravda, zato što mi svi u biti želimo da verujemo za sebe da smo dobri, jel tako? Onda on počinje da relativizuje odluke te grupe kojoj pripada i zapravo ta nepočinstva koja čini ta grupa kojoj on pripada, u ovom slučaju vladajuća stranka. Spremniji je da poveruje da su svi isti i onda namere koje prepoznaje u tim svojim kolegama on počinje da reflektuje na one druge što smo u ovom slučaju mi i da u njima sve lakše prepoznaje nekakve loše namere i da podozreva da tu ima nečeg nečistog. Takođe, u toj želji da opravda sebe, on počinje da živi zapravo u jednom konfliktu. Počinje da previđa te neke loše stvari koje se događaju, te štetne odluke koje donosi vladajuća stranka, počinje da umanjuje značaj svega toga i da sagledava ovu našu stvarnost parcijalno, fokusirajući se zapravo na samo taj jedan mali deo nekakvih dobrih stvari koje su oni učinili nekada možda čak i neželjeno ili neplanirano.